ustavi kad godiš nije ošla. Ne znam tako. Rekli smo još. Počnemo ovu posetu Kotoru iz Luke. Iz Luke nema kruzera koji su posljednjih godina bili ovdje, sada ih nema iz poznatih razloga, nevidljivih. Cipli. Od gore je slatka voda koja se malo muti. Tu kod Kotora se uliva neka hladna voda koja je po površini. Nego, da kažem samo,
sad sam došao u autobusu, vidim čitaju neki, da i ja budem bezobrazan, zapadnici, knjigu, instrukcije Zapadni Balkan. To meni smeta, da se naziva Zapadnim Balkanom. Ljude treba zvati i narode onako kako oni žele da ih se zove. Jer, niti to zapadno, mislim, nije u redu. To je, ako želiš nekog da urediš, onda ga zoveš tako, Zapadni Balkan. Severna Makedonija na Zapadnom Balkanu je baš zemlju koje je Albanija zapad i Tito zapad. Trudite se da ne vređaš ljudi.
I gledao sam alternativno ušao u neki neuređeni deo tvrđave, da ne platim ulaz. Sad bi je mogao sve to da obiđem, ali nema potrebe, da se penjem. Vidite da je to. Rizikujem moj životić. Evo, čuje se klavir ovdje na iznad zidina kotora i razmišljam o tome. Znači, već smo pričali o toj socijalnoj revoluciji, to jest promjeni društvenih odnosa koji treba se desi, ali da li ta promjena društvenih odnosa podrazumeva da i dalje ne postoje neki način klase ljudi. Evo, ja sebe ne smatram u neku klasu, ali opet se ponašam kao visoka klasa. Kao visoka klasa, ono, plemenitost obavezuje. To je jedan od razloga zašto sam ja ovdje. Ne samo da bi se odmorio, eto, snimao zabavni program i to, nego kako kažu Francuzi, noblesse toujours, mislim da je, možda toujours nije noblesse svakako, jel? Znači, dokaži svojim životom da si klasa, ali to ne znači da na taj način što se nećeš sa drugim ljudima da ćeš neku staviti ispod sebe, nego se podigni, uzdigni života dostojno da budeš. Neki to ljudi neće, neki hoće, pa onda ovi što hoće možda se treba da se druže među sobom, ali eto, razmišljam to tako u ovoj feudalnoj, ovoj tvrđavi. Znači, gradovi su služili da zaštite bogate, a sirotinje okolo, nek vidi šta će s piratima i ostalo. Stalno su bili pljačkani. Ne znam da se čuje, malo utišao. Pa, pao. Sad baš neka šparina opiče.
ceo put ide ovako. Grbalj je najbolji. Grbalj. Ovde Porto Montenegro Luka, to je taj, nastavljam priču o promeni društvenog sistema. Ne znam da li će mi neko ovde pomenuti zašto snimam. Vidite na čega troši kapitalisti novac, za čega je to potrebno. Ne sam mnogo ovde ni da pričam. Čisto bespotrebno. Dosta se neslobodno osjećam. To je nekad bila vojska, sad nam zla vojska nije više potrebna. Zla smo pobednike dobili. To su ovi sitni kapitalisti. Njihovi življavanja. Muka mi je. Sve će ovo biti zabranjeno. Rekao bi još koju reč, ali da me ne uhapse još ovdje. Eno, ono je, ne znam koja je to kategorija broda, kao neka velika jahta. U svakom slučaju nije kruzer, međutim, jutros kad sam teo da se kupam, upozorili su me da je jako prljavo, zato što je kruzer ispustio kanalizaciju u blizini tamo kampa, to jest boravka gde sam bio. I možete zamisliti ako 5000 ljudi kanalizaciju, koliko tu ima kanalizacije i sve se to pušta u vodu. To je vjerojatno način na koji Greta Thunberg zamišlja
ekologiju, da se u Jadru tamo da se zagadi, da se izvlači ovaj litijum, dobije baterije, da se učiličani ovaj učiličani zagađuju okolo, je li, da se proizvede taj brod, onda da se to pušta u more te otpaci, a malo stariji automobil, ako ima neka sirotinja, to će biti, je li, to je zagađivač. Sad to nema nama ništa dok se ne zabrani takva zajebancija. Prvo da se zabrani, da to bude jedino mišljenje. To je da se dozvoli ovako nešto. Pa ako me slušate, mislite o tome. Pre nego što bilo šta počnemo da zabranjujemo. To jest, opet sam rekao, mora neki bogati čovjek da nas podrži u ovome. Nema ništa bez toga. Ovo je već narodni deo, jel, riva. Lepo je ovdje, čak mi je lepše. Ne smrdi na bogataše i na belo roblje. Tako da, mislim da je ovo kraj ovog videa. Svi na more. I ono što se kaže, evo. Ćao. Evo, zidarca da otvorimo za, jel to radi? Radi, ili ide? 13 sekundi, odlično. Video znači, ide odlično. Za promjenu društvenog poretka, ovaj, živeli, jemo lokalno, na zdravlje, na zdravlje. Pijete lokalno, ti kao gdje li ti obalno. Da, tako da.